Good afternoon, everyone. It is my pleasure to welcome you to this discussion. I'm the director of the Austrian Cultural Forum in Belgrade, and together with Kuda.org, we organized this small program on Jeremy Jelinek, on his latest movie. So the movie Najlepsza Zemlja na Svetu, or the most beautiful country in the world, is currently shown on the homepage of the Austrian Cultural Forum for 7 days. And now there will be a discussion in Serbian. I will just introducing the program with Jeremy Jelinek himself and a number of other experts. But I wish you a pleasant discussion, and I will give you the word to Zoran Pantelić. Thank you very much. Mm-hmm. Thank you, Edwin. Hvala. Još jednom dobrodošli svi i svima koji nas prate. Zapravo, ja sam Zoran Pantelić ispred Kuda.org i mi ćemo biti zaduženi zapravo za vođenje, streamovanje i snimanje ovog našeg razgovora. A povod je vrlo lep i zgodan da se svi ovako nađemo u jednom skupu. Pre svega, velika izložba koje su naše koleginice, dugogodišnje saradnice, kustoskinje iz VHV kolektiva, koje ujedno sada i rade kao upravnice Kunsthalle Wien u Beču, napravile su veliku izložbu pregleda Žilnikovog rada. I to je zapravo bio zgodan povod da dok traje izložba u Beču, mi zajedno u saradnji sa Austrijskim kulturnim forumom napravimo ovakav jedan razgovor i osvrt na produkciju, a u ovom slučaju je zapravo radi se i o filmu koji je napravljen u Beču. I nama je zapravo dobra i zgodna prilika da možda u raznim ciklusima kada je u pitanju analiza Željkovog rada, s obzirom da mi kao Kuda.org smo imali priliku da od samog svog osnivanja zapravo radimo na jednoj vrsti interne analize rada u uloge umetnosti u društvenom i političkom kontekstu. Kroz razvoj programa Trajni čas umetnosti smo se vrlo često konsultovali i razgovarali sa Željkom o raznim procesima i ulozi na kraju krajeva i njegove pozicije u tom polju. I u tom smislu ovaj razgovor možemo gledati kao jedan mali doprinos i tom procesu. Sa druge strane, veliko nam je zadovoljstvo zapravo da smo imali priliku da za ovaj razgovor na inicijativu Edina Fiksa i Austrijskog kulturnog foruma pozovemo zapravo neka nova lica i da malo porazgovaramo sa Želimirom o njegovom radu, tim pre što postoje nekad vrlo često uobičajene tačke kada se sagledava analiza rada i filmografije. A ovdje imamo priliku zapravo da pozovemo za nas vrlo interesantne sagovornike, tim pre što smo se zapravo u nekom nedavnom procesu zapravo susreli na raznim nekim tačkama koje su zapravo izvele mogućnost za ovaj današnji razgovor. Tim pre bih htio da zapravo predstavim naše sagovornike. U ovom slučaju, znači, radi se o pre svega Simona Ognjanović i Ana Panić, koje su zaposlene u Muzeju Jugoslavije. Mlade istraživačice i kustoskinje koje su napravile čitav niz uspešnih izložbi i nagrađene za svoj rad, ali naš izbor za poziv u ovaj razgovor je zapravo izložba koje su njih zajedno kao koautorke napravile prošle godine pod nazivom 90. rečnik migracija. I to je zapravo bio jedan okidač nama za poziv da se pozabavimo malo ujedinjenjem tog konteksta migratorne krize na globalnom nivou i onoga što su njih dve zapravo radile u analizi izložbe koja se više fokusirala na sam region Jugoslavije i post-jugoslovenskog perioda. A drugi par naših sagovornika u ovom slučaju su zapravo ljudi koje možemo reći da su eksperti i dolaze iz polja filma. S jedne strane, iz mlađe generacije Simo Kotović, koji je trenutno doktorski kandidat u Montrealu i zapravo njegov uvid u istraživačkom postupku medija u neoliberalnom kontekstu i mislim da bi on sa svog istraživačkog polja mogao da bude dosta provokativan za današnji razgovor. A sa druge strane imamo Dušana Radunovića, koji je tu sad već možda među svim našim sagovornicima danas jedna vrsta seniora i koji predaje na Durham univerzitetu na odseku za slavistiku, kulturu i film i vizualnu kulturu i film.
I s obzirom da je njegovo polje zapravo istraživanja sovjetskog, odnosno postsovjetskog filma, jugoslovenskog, mislim da će biti jedna dosta dobra, da kažem, šarena skala današnjeg razgovora, gde ćemo moći zapravo kontekstualno da jedni druge nadovežemo i podstaknemo Želimira možda da nam kaže još par nekih stvari koje nisu toliko vidljive odmah u njegovom filmu. Treba reći još jednu stvar, da je zapravo na zahvaljujući Austrijskom kulturnom forumu, ovo što je Adrian na početku spomenuo, mogućnost da se zapravo vidi film Želimir Žilnika kreće danas i bit će vidljiv nedelju dana. Znači, ovaj naš snimak i ovaj razgovor će zapravo referisati i svi koji će imati priliku da zapravo mogu analogno da ono komparativno isprate i naš razgovor i da isprate i da pogledaju film sve do 24. Tako da je to negde ono kao jedan kombo, ovaj paket ovog našeg, znači, saopštavanja, s tim da treba i navesti i to da je s obzirom na koronu, s obzirom na čitavu ovu krizu koja je proizvela između ostalog okolnosti da se mi na ovakav način i sretnemo i razgovaramo i družimo, sama izložba u Beču je iz istih tih razloga, s obzirom da je fizički onemogućen stalni dolazak u Kunsthalle, produžena do 18. aprila. Znači, mi sad imamo priliku pa ćemo da vidimo. Ukoliko se nama ovo pokaže kao zgodan format, možda nastavimo naše druženje i početkom sledeće godine, s obzirom da imamo velike pozdrave od kolektiva VHV, pozdravljaju sve učesnike današnjeg razgovora i Austrijski kulturni forum. Tako da bih ja sada ovaj razgovor pokrenuo. Mi smo u našem nekom uvodnom dogovaranju zapravo hteli da pokrenemo moguću analizu ili mogući sagledavanje Žilnikovog rada i pre svega ovog filma iz različitih uglova. Kao što sam naveo u ovih par rečenica na početku, ja bih zapravo pokrenuo možda ovu priču sa Simonom. Zamolio bih je da ona pokrene priču baš iz tog razloga što to dolazi iz jednog, da kažem, neobičajnog ključa vizualne kulture kroz izložbu u Muzeju Jugoslavije, kako sam najavio, a ovog puta bi bilo lepo da vidimo na koji način ta observacija može da se pokrene iz druge kategorije. Hvala puno, dajem reč Simoni. Hvala ti puno, Zorane, hvala i na ovom uvodu, a hvala i zapravo na prilici da se ovdje danas okupimo i samom pozivu. Zaista mi je zadovoljstvo što ćemo biti u mogućnosti da pokrenemo neka važna pitanja i da razgovaramo sa, naravno, svega gospodinom Žilnikom. E sad, kao što si i već napomenuo, naša pozicija, moja i Anina, jeste nekoliko specifična, naravno dolazim iz tog konteksta filmske proizvodnje, nego proizvodnje izložbi i sadržaja vizualne umetnosti. I u stvari, dok sam gledala ovaj vaš poslednji film, u kome danas, s koga danas zapravo treba da generišemo neka, da kažem, nadam se, važna pitanja, mene je lično on zaista vratio u taj trenutak procesa kreiranja te izložbe o kojoj je reč. I u osnovi, one, naime, za sve one koji naravno nisu imali priliku da je vide, bila fokusirana, kao što Zoran rekao, dakle, na pitanje migracionih kretanja, pre svega u kontekstu Srbije, a potom naravno i indirektno i u tom čitavom regionalnom kontekstu. I ono što je bilo specifično jeste da smo mi zapravo pokušali da analiziramo i probleme i posljedice migracije 90. u Srbiji iz perspektive samih umetnika, njihovih umetničkih pozicija i artikulacija, ali ne samo umetnika, već i aktivista i čitavih nekih aktera u domenu civilnog društva, i da zapravo kroz njihove vrlo singularne perspektive pokušamo da mapiramo neka pitanja koja su naravno bila vrlo traumatična i naravno ticala se nekog širog društveno-političkog konteksta. E sad, ono što je nama se upravo tu nametnulo kao neka temeljna dilema, i zapravo gledajući ovaj film sam se vratila tom pitanju i otuda bih iz tog mesta bih zapravo i da pokrenem sa vama diskusiju, odnosno da vas zaista iskreno pitam da li ste i vi delili tu dilemu, da li ste razrešili na neki način ili pak možda zapravo nikada niste ni imali. A ona se pre svega odnosila na zapravo sve one zamke na koje vas navodi na neki način
opet kažem, implicitno ili eksplicitno, te takozvane politike identiteta. Jer ako se bavite, dakle, mi smo ovdje bili u prilici se bavimo umetnicima koji su imali vlastite izbjeglička iskustva ili su pak radili sa ljudima koji su imali ta iskustva. I ono što je se nama činilo izuzetno spornim ili jako, da kažem, izazovnim, problematičnim, jeste bilo kako da osvetlite ta njihova identitarna mesta, mislim, mesta identifikacije sa nekim, opet, ipak redukovanim i krajnjem, pre svega to redukovanim identitetom, dakle svedenim na jednu stvar, u ovom slučaju je izbjeglica, azilanta, migranta i slično, i načinom na koji onda on na svoj singularan način rešava izazove kojima se iz te pozicije nameću. Dakle, nama je bilo to osnovno pitanje kao kako izbeći da se oni fiksiraju tim identitetima s jedne strane, kako izbeći da njihove singularne pozicije postanu i da se tretiraju kao univerzalne i da se preko njih onda homogenizuju čitave identitete i čitave neke grupe ljudi koji bi navodno trebalo da dele ta iskustva. I u tom smislu, budući da su sve te priče, kao i što je ovaj film pokazao, zaista nabijene nekom afektivnošću koja vas vrlo često poziva na tu vrstu identifikacije i nekako vuče stvar na tu tretiranje zapravo tih singularnih priča kao neke vrste društvene metafore i metafore za neke društvene i političke prilike. Nama se činilo problematičnim jer je to bilo mesto gde se reprodukuje te neke ključne, da kažem, neka ključna opšta mesta koja ne samo što ih svode na jednu stvar, te ljude, odnosno tretiraju ih kao nosioce nekih, reprezente nekih identiteta, već je, mislim, kako bih rekla, kreiralo zaista tu neku vrstu zamke kako da izbjegnete taj, da kažem, moment identifikacije, a da opet osvetlite to mesto problema. Pa u tom smislu mene zaista interesuje da li ste na tom metodološkom planu menjali postupak od konteksta do konteksta ili ne. Da li ste uopšte to prepoznali kao problem? Da oni postanu neku vrstu reprezentativne odlične identiteta ili naprosto računate sa tim ograničenjem i razrešate stvar u hodu. Dobar dan svima, sve vas pozdravljam. Dozvolite mi samo par rečenica, kažem, protokolarnih, ali vrlo važnih, jer ovaj poziv i zapravo ova mogućnost koju Austrijski kulturni forum nam dao da gledamo film je za mene jedan fantastičan novogodišnji poklon, jer znate kako bi film je sad imao taj problem, bioskopi su zatvoreni i čak i kad se otvore ljudi ne dolaze i su u strahu. Tako da u tom smislu se zahvaljujem i Austrijskom kulturnom forumu i Trudorgu zbog okupljanja nas i hvala vama učesnicima i ako ima nekog od publike, također hvala i vama što se interesujete za ove stvari. E sad, vaše pitanje, vrlo interesantno pitanje, ali to je suštinsko pitanje kad se bavimo ovim migrantskim temama. Ja sam razumio se u životu napravio možda 5-6 filmu na te teme, ali uvek s razlogom, uvek sa nekim uglom ili aspektom u toj temi koja me zanima. Razumete, čak i od ovih prvih socijalističkih vremena, kada su otvorene granice za naše gastarbajtere, razume se da nije socijalno pitanje bilo najvažnije. Najvažnije je bilo jedno identitetsko, ali s druge strane i jedno čak pitanje istorijskog smeštaja i tog našeg sistema, je tako, koji je nastao posle Drugog svjetskog rata, kada se sada on otvara zbog nezaposlenosti i da ljudi dobijaju prilike ne da odu divlje, nego čak u međunarodnim državnim sporazumima između Brante i Tita, između Bruno Krajskog i Tita, dobio mogućnost da odu. Tako da sam prvi taj film na temu migranta baš pravio na tu temu, kako se oni osjećaju. Da li se osjećaju iznevereni od svoje zemlje ili je prevladalo ta otvorenost ovih zemalja gde su dolazili i da li to na izvestan način njih zbunjuje i u tom pogledu šta će se dešavati sa familijom, sa generacijama koja tu dolazi.
I sad, kad smo počeli da radimo filmove sa ljudima koji su prelazili preko Balkana, krećući se ka zapadnoj Evropi, a to je bilo vrlo intenzivno 2013, 14. i 15. mi smo napravili jedan film koji se zove Low Book Srbistan, zapravo takođe pitajući se šta se dešava u vezi tih naših identitetskih, kako bih rekao, histerija koje smo imali u Jugoslaviji za vreme za vreme jugoslovenskih ratova 90-ih, jer su mediji izveštavali da kao malo smo se primirili sa Bosnom, Hrvatskom i ne znam, ostalima, ali sad tu dolaze neki stranci i oni će nas ugrožavati na svaki način, uglavnom su kriminalci, uglavnom su opasni, najstrašnije, tako da su i naši ljudi u nekim opštinama imali fizičke napade, verovatno organizovane, pa su čak i palili te domove za smeštaj migranta. I sad, Sarita, ja smo rekli da vidimo, je moguće da je taj naš narod prosto toliko podivljo da kad vidi nekog drugog, on se raspomani. Otišli smo na teren i videli smo sasvim drugu situaciju. Drugu situaciju. Mainstream medija su lagali 100%, ne 90%, ne 50%, 100%. 100%. Zašto? Zato što zapravo išli smo od juga Srbije, jer su ljudi dolazili sa juga, kroz Crnu Goru i kroz Makedoniju, znači od Novog Pazara, od Sjenice, od Tutina, pa sve do Subotice. I na što smo nailazili? Na nešto neočekivano. Da je normalan, običan svet u stvari vratio neka sećenja iz vremena kada je ondašnja Jugoslavija imala neverovatno dobre ekonomske, političke i kulturne veze sa zemljama iz Azije i Afrike, tako da su prema migrantima bili gotovo raširenih ruku. Govorili su im, pa vi idete istim onim putem kojim i naša deca idu, tražeći hleb, tražeći sigurnost. Možda ćete sutra, prekosutra s mojim sinom ili mojim ujakom raditi negde napolju. Tako da, i napravili smo taj Srbistan na potpuno drugim parametrima nego onim koji su bili važni. E sad, za mene i za moju ekipu je bilo pitanje, dobro, oni sad idu u Zapadnu Evropu, kako ih Zapadna Evropa dočekuje, jer u Jugoslaviji koliko god je taj sentiment bio prisutan, niko od njih, bukvalno niko od njih nije hteo da ostane da živi, jer su dovoljno dobro bili informisani, ovde su slabe plate, ovde je i čitav sistem još uvek u nekom prestrojavanju i tako dalje, nema mogućnosti zapošljavanja, a pogotovo prema strancima. Tako da su oni odlazili u Zapadnu Evropu i mi smo se pitali šta se sad dešava sa njima, kako su tamo dočekani i šta se dešava sa njihovim ja i identitetima. I to je razlog što sam se javio ja austrijskim prijateljima, dakle, 2016. rekao, slušajte, ja bih da pravim jedan film, kako se sada migranti snalaze, vi ste granice otvorili, znači oni vam verovatno trebaju, a i znamo da ih trebaju zbog nataliteta, zbog radnih mesta, i sad kako sad oni postaju evropski građani. I mene pitaju austrijski prijatelji, pa kako ćeš ti to da radiš, ti ne znaš te jezike, a i nemački ba sneža sjajno, preko ja ću to da radim tako što ću u stvari da pravim sekvence i kontakte i debate naših gastarbajtera, kojih je u Austriji u Beču na stotine hiljada sa ovim novima koji dolaze. Oni kažu, da, dobro, divna ideja, ajde, evo, dođi, sad ću mi to da organizujem. I sad, pazite, na moje veliko iznenađenje u Austriji ja naiđem na neverovatno organizovan mehanizam prijema tih migranata. Dakle, samo u Beču je bilo 20 domova. I svi su ti domovi bili ne samo za smeštaj, nego i za obučavanje, omogućavali su i fantastične kurseve jezika, a s druge strane svaki zanatlija je mogao da informiše kako taj zanat se sada praktikuje u Zapadnoj Evropi. Pa su bile i neki kurse i mogućnosti za neko dalje doškolavanje i meni je to izgledalo prosto fantastično. Međutim, sad šta se tu desilo? Ona prva ideja, računajući da su naši ljudi i Rumuni i Bugari i ne znam, iz nekih
drugi Ukrajinci, da će oni biti jako otvoreni prema ovim strancima, videli smo nešto drugo. Oni su ih doživljavali, ti gastarbajteri su ih doživljavali kao neku konkurenciju. Tako da sam ja posle 10 dana rada, rekao, ljudi, moja ideja ne može da se realizuje, i nema nijednog stranca s kojim mi razgovaramo da zna nekog Srbina, Hrvata ovdje onog, ili da ga interesuje Srbina, Hrvata ovdje, nije interesuje što drugo. I što smo radili? Mi smo prosto objavili na Facebook da hoćemo da napravimo jedan film, da vidimo kako teče ta transformacija faktički kulture pre svega i svih tih kulturnih običaja od hrane do ne znam ja, literature, ne običaj nego praksa, i kako, napisali smo Facebook da bi mi htjeli da napravimo jedan film, pa ko od migranata je zainteresovan da dođe na probno snimanje. Ono što je u Austriji već bilo organizovano s obzirom na tako dobar institucionalni raspored koji se njima bavi, znači bili su i neki kulturni domovi koji su ih primali da oni nastave sa, recimo, ne znam ja, muzikom, folklorom, pesmama, slikama i tako dalje, i to je bilo, ne tokom cele nedelje, recimo preko vikenda, i u jednom takvom kulturnom domu na naš Facebook poziv dođe oko stotinak ljudi, 80 do 100 ljudi. I dakle, ja sad sedim sa snimateljem, sa prevodiocima i tako dalje. Znači, ja nisam mogao da biram ko će doći. Mi smo pre svega radili vrlo low, low budget film. U austrijskim merilima film za sredstva, kažu, 8 do 10 puta manja nego što bi njihov jedan dugometražni film bio. I sad mi smo razgovarali. I šta smo mi mogli da vidimo? Prvo, mogli smo da vidimo da ima među ovim ljudima takođe različitih iskustava u pogledu medija s jedne strane i javnog nastupa, i onda kad smo im, razumije se, svako od njih objasnili, mi ovo ne snimamo za nešto privatno, nešto će biti skriveno, niti ćemo vas da snimamo tajno ili nekim skrivenim kamerama. Ne, mi se razgovaramo. Ja sam rekao, ja želim vama da predstavim ovu kameru i ove ljude kao jedan prozor na kome ćete vi moći da se pojavite i da kažete eventualno nešto što vam je na srcu ili da kažete nešto što je vaš ponos. I sad tu se desilo da, recimo, grupa iz Afganistana je bila najbrojnija. Dakle, to je očigledno neka stara kultura koju mi dovoljno ne znamo, ali koja ima jedan temelj, jedan vrlo solidan temelj, koji je, razume se, strašno nagrižen tim raznoraznim njihovim sukobima, pre svega religijskim, tu ima šijita i sunita, a ima neke stare religije, znači, bilo je iz Afganistana, bilo je iz Sirije, razume se, mnogo ti iz Sirije su bili pod pritiskom, zato što, kažu, slušajte, da bi izgledalo da će se ta Sirija osloboditi diktature, ali evo, mi sad ulazimo u 2017. i tako dalje, jedan puta je se to sve okrenulo, tu su došli Rusi i Turci, pomažu Asada i tako dalje, mi ne smemo da govorimo ništa javno, mi ćemo ispričati neke priče, i kroz, recimo, 2-3 dana razgovora, ja njima kažem, slušajte, mene ne interesuje da radimo nikakve priče o tome šta vam se dešavalo na putu, jer smo mi jedan takav film već napravili, nego evo sad ovde kako ćete vi uspeti da uđete u ovu tkaninu zapadnoevropskog života. I oni su mi rekli jednu stvar koja me potpuno šokirala, a kaže, slušaj, ako ti sad nas budeš dokumentarno snimao u smislu ovo što mi iznosimo, mi ćemo imati jedan problem, jer mi smo inače svi bili, razume se, provereni na granicama, provereni sa stanovišta naših priča, dali smo neki intervju državi ili policiji i tako dalje. Šta misliš ako ja sad kažem nešto što će biti različno od ovog intervjua, to će me kompromitovati. Tako da kažem, moramo naći neki drugi način. Ja kažem, slušajte, ja sam ovde zapisao zajedno sa prevodiocima, tu ima nekoliko priča koje me jako interesuju, najviše me interesuje to što mi uopšte ne shvatamo, a to je faktički da vaša stara, da kažemo, hijerarhijska struktura, familija i autoritarnost oca i starijih braća i tako dalje, da je to jedna stvar protiv koje vi imate otpor ovde u zapadnoj Evropi više čak nego protiv
ovih austrijskih i državnih zakona. To mi je jako interesantno, jer ono što sam od svakog od vas čuo, kad sam vas pitao kako je ovde, kaže, pa mi smo ovde na slobodi. Se rekao, kako, na kojoj slobodi? Pa na slobodi, što ne može otac da svaki moj dinar kontroliše, što ne može da mi daje naređenje ili deda sa kim da se družim, sa kim da se ženim i tako da je rekao, pa napravit ćemo tome film, to me zanima. I ja sam rekao, vidite ljudi, evo, zanima me priča ovog Hasana, ovog malog Hasana koji ima problem sa dedom, ali on ne može da igra, ko se od vas javlja da igra Hasana u našem filmu. Oni su digli ruke i ja sam rekao, Bagir Ahmadi, ti si mi najbolji. Ili imaš ti dedu? Ne, kaže, moji su svi poginuli. Znači, ti nemaš ovu priču. Ne, ja nemam ovu priču, ali ja ću njegovu priču glumiti. E sad vidimo, ko će da igra tog dedu koji je mnjavator pa dolazi da, kontroliše unuka. Čuli smo Mustafa kako je ispričao da ima taj problem. Onda se javlja ovaj koji je u filmu, Hajder Ali. Javlja se da mavi, kaže, pa ja bi da glumim, probajte mi, ja kažem, talentovan, jako sam talentovan, gde su tvoji unuci? A kaže, moji su unuci u Bangladešu, gde su ti deca? Moja su deca ljudi. Pa rekao, otkud si ti ovde došao? Kaže, ja sam došao kao učitelj džiu-džice. Ali kaže, hoću ovde da glumim. Tako da mi smo napravili igrani film, igrani, prvi igrani evropski film sa migrantima, neprofesionalnim glumcima. I razume se da niko od njih ne beži od svog identiteta s jedne strane, ali ga ne stavlja u prvi plan, jer je on sam došao, on je došao da upozna i da vidi kako ovde stvar funkcioniše. I ono što je mene prosto fasciniralo, moram priznati, oni su pre svega jezik fantastično naučili za 8-9 meseci, zato što su fantastični kurseri, a oni su motivisani. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, oni su neverovatno se uspeli dobro da snađu u svim tim labirintima administracije i da to prolaze. Tako da, eto, ja sam, dakle, ja nisam mogao da nešto nametnem od onih svojih inicijalnih ideja, nego sam mogao da uradim, da kažem, nešto što su oni emitovali i moram da priznam sa stanovišta ekipe i sa stanovišta efikasnosti rada, recimo, zbog toga što su to očigledno usmene kulture, tako da kad smo snimatelji, ja mislili, slušaj, sad ima tih velikih dijaloga, morat ćemo to da snimimo u 10 kadrova kako bi ovde snimili, ali prvo ćemo da vidimo šta su zapamtili. Oni zapamte sve, tako da njihovi dijalozi od 2-3 minuta koje ne može... Nije mogo Richard Barton da zapamti da film to ne radi. Dakle, i sad što se dešava kad se film pojavio, on je toliko njih na neki način uspeo da predstavi, da ohrabri, da oslobodi, da su recimo neki od njih postali već veliki glumci austrijskih pozorišta. Veliki glumci austrijskih pozorišta. Neki su, ove žene su zatim uspeli da se oslobode terora familije, našli su dečke, poudavali su se, kad smo imali premijeru pre godinu dana u Austriji, oni su nas grlili kao da smo im braće i sestre. Ovo je odlično. Ja bih sad da se ovde samo nadovežem, zapravo da otvorim prostor za Anu, zato što si pomenuo taj ponos, a i zapravo provukao si jako puno detalja kojima ćemo se vratiti, koji su vrlo značajni i upravo i šta je uloga samog umetničkog dela, gde se zapravo upravo kroz saradnju, kroz svoj film zapravo otvorio potpuno nova perspektiva tim ljudima i u novom društvenom kontekstu. Tako da bih ja sad pozvao Anu zapravo da se priključi i da nastavi dalje sa dodatnim aspektima vezanim za ključ migratornih procesa i identitetskog pitanja. Hvala Zorane, hvala pre svega na prilici da danas razgovaramo i to baš na Međunarodni dan migranata, tako da je fantastično što baš ovog dana pričamo o migrantima i evo Želimir je upravo nekako pokrenuo ono što sam ja negde htela da pitam, tako da ću malo sad transformisati ono po svoje prvo pitanje zapravo koje me interesovalo, a to je upravo ta veza s obzirom da ste se bavili
migrantima od gastarbajtera do današnjih migranata koji su od 2015. naravno preplavili svet, i to gastarbajterima čak i pre one 71. te famozne godine kada je najveći broj Jugoslovena od preko milion se našao na takozvanom privremenom radu u inostranstvu. Tako da me s jedne strane zanimala ta neka distinkcija, upravo što ste negde sad delimično i odgovorili, između naših gastarbajtera i migranata. Pomenuli ste kakav je njihov odnos, što je isto vrlo zanimljivo i simptomatično, kako su oni sad imali vrlo negativan odnos prema ovim novim migrantima koji negde njih ugrožavaju. A s druge strane, promenilo se naravno i u teoriji negde, ta sad transnacionalna migracijona teorija se vrlo dupire negde bipolarnoj terminologiji, što je negde i nama bila tema izložbe na kojoj smo stvorile taj alternativni rečnik migracija, što je Simona pomenula i Zorane ti na početku. Dakle, negde više sad nema te striktne podele migrant, imigrant, sada znamo da su to zapravo svi negde transmigranti koji su vrlo često ni ovde ni tamo ili i ovde i tamo u nekoj fazi liminalnosti, hibridnosti, i da je to negde sada normalno, što nam je donelo i ovo novo doba digitalnih nomada, naravno. Ali s druge strane, čini mi se da je jako velike, ono što me zanima sad, baš iskustvo Želimira Žilnika i njegovo lično poznavanje na osnovu razgovora sa svim ovim migrantima što je pomenuo, da ti naši gastarbajteri kad su odlazili su mnogo više bili vezani za tu kulturnu matricu jugoslovensku ili nacionalnu, svejedno, da su se naravno nisu jezik tako dobro naučili kao što ste pomenuli da su ovde za svega 8 meseci, 9 meseci naučili jezik, oni nekad za nekoliko decenija nisu savladali nemački, osim nekih najosnovnijih reči koje su bile neophodne. Nalazili su se u tim svojim jugoslovenskim klubovima, restoranima, železničke stanice su bile mesta gde su se oni sretali, kupovali novine. Dakle, negde nisu pokušali toliko da prihvate tu novu kulturu, ne samo na integraciju, nego uopšte nisu nekako, čini mi se, bivali aktivni činioci, što sada opet po teorijama koje pratimo i kome smo se bavili radeći na izložbi, shvatamo da je neophodno migrante i izbeglice ne gledati kao tu neku skupinu koja je homogena, nego svako od njih zapravo ima neki svoj način, svoj ključ kako će se boriti sa tom svojom situacijom u kojoj se našlo, i pre svega oni su ti koji negde rešavaju to svoje pitanje na najrazličitije načine i smišljaju neke strategije snalaženja i smeštanja, traženja tog novog doma. I sada čini mi se da ti naši gastarbajteri su mnogo više težili tome da se na kraju vrate u Jugoslaviju, gradili te svoje ogromne kuće u kojima često nikad nisu ni živeli. Najveći deo ušteđevine su slali ovde. Dakle, nisu bili aktivni činioci tog društva u kojima su se našli. Za razliku, čini mi se, od ovih migranata, gde čak vidimo jednog od glavnih aktera koji dolazi ovde u Srbiju kao prevodioc, i dakle on je nekako preuzeo neku aktivnu ulogu i nekog tumača sopstvenog tog etniciteta, ali čini mi se da imaju vrlo aktivnu ulogu u sada to novom, u ovom slučaju konkretno austrijskom društvu, za razliku od ovih naših gastarbajtera. Eto, to je sad. Za sada prvo pitanje, da sad nešto možemo u drugom krugu. Pitanje naših gastarbajtera, ono je jednostavno pitanje druge prirode. Kao što kažem, oni su odlazili organizovano u ovaj, po osnovu tih sporazuma državnih drugom. Ono što je potpuno, vidim, na neki način izostavljeno u tim analizama, oni su bili organizovani, ja ne znam od koje naše institucije, ali od neke vrlo ozbiljne institucije koja je bila jedno krilo političko, drugo krilo policijsko, tako da su ti naši gastarbajteri, razume se, s obzirom da su iz susedne zemlje, oni su mogli i vikendom da se vraćaju, to je bila sasvim drugačija situacija. S druge strane, ta zemlja je još uvek u svetu delovala kao neka zemlja koja ima svoje, ne samo identitet, nego jedno dostojanstvo i uvažavanje, tako da oni nisu ni imali potrebe sada da sad postaju Evropljani ili sem jednog malog dela. Dakle, to je jedan segment koji sam ja jako dobro osetio na sopstvenoj koži kad sam ja otišao u migraciju, ali ne organizovao. Ja sam prosto otišao kao filmadžija koji je ovde bio kritikovan i napadnut i isteran iz partije, nego su mi čak i socijalno osiguranje ukinuli, je tako, 72. Ja sam mislio, nisam od toga treba da pravim nikakvu halabuku i reklamu, ni u Nemačkoj, obrnuto, ja sam u Nemačkoj rekao, ja sam došao da ovim kolegama došao sam da pravim filmove o gastarbajterima, i tako se uradio, ja sam napravio 7 dokumentaraca o gastarbajterima. Ali šta je interesantno? Ja sam 75. u Nemačkoj, u programu od 10 nemačkih oberhausenskih dokumentaraca, 10 dokumentaraca
u Oberhausenu, nemačke proizvodnje, ja sam imao pet. Ja sam u jednom momentu tamo postao kao vrlo, kako da kažem, ovaj čovjek koji pravi neke uspešne zanimljive. Ovaj, ni u jednom našem kulturnom centru ovaj, nisam mogao da napravim, a ja sam mogao da kako htio to da napravim u našim kulturnim centrima, kojih je bilo i u Mihiru, i u Kelnu, i u Beču, ja sam tu da putao, nisam mogao da napravim. Uvijek je bilo, nestao je ključ, nije se moglo. I onda u jednom momentu mene pozove ovaj kulturni centar u Parizu ovaj kaže neki mladić, kaže ja sam Nenad Dizdarević, ovaj čuo sam da pravi filmove, ja isto studiram, sin sam ambasadora, studiram, ovaj možda da će se film. Ja dođem u Pariz, ovaj opet zaključim kulturni centar. I sad Nenad kaže, sad ću zvati oca, razume se, nastavljam telefon, i dolazi ambasador Dizdarević, i on kaže, to je u redu, kaže, to ova birokratska ovaj, banda zabranjuje. I kaže, ovaj, znaš, bila je projekcija, pet filmova, kaže, je znaš ti Makavejeva i Ljubu Popovića, kaže, napravit ću za vas ovaj, večeru i tamo. Jedan jedini čovjek za mojih 3-4 godine. Znači, to je to bilo. E sad, ovaj, ovo što se dešava sa ljudima iz ovako dalekih zemalja, to je jedna druga situacija. Ovaj, njihove su sad zemlje ne samo u previranju, nego i u kolapsu. Vi kad pogledate taj Afganistan, je tako, ovaj, on je sad još uvek, sad već ponovo vraćen 20 godina unazad u talibansko vreme, tako da tu niko od njih i ne misli da se vraća. Ovaj, u Siriji, razume se, svi ovi koji su se eksponirali kao kritičari režima, oni dobijaju zatvor, tako da je normalno da su oni potpuno orijentisani, ako je moguće, da tamo ovaj, ostanu. I s druge strane, ono što je jedna potpuno nova stvar, ovaj, a možda nije nikome tako pomogla kao migrantima, to je zapravo internet i digitalna tehnologija. Dakle, svi oni kao osnovni alat, svi imaju mobilni telefon i informisani su fantastično, fantastično kontaktiraju, tako da je smešno bilo da ovi moji takozvani glumci, ne takozvani, nego faktički glumci, oni su stalno slali ovaj, slike svojim familijama, mislim, čak do Afganistana, zemlje sekvence i tako dalje. I jednom reču su čak poslali tamo onim ovaj, njihovim familijama kao proglašavani za glumce, ali i s druge strane se nisu osjećali, znate, u onom prvo vreme mi nismo imali komunikacijalnih sredstava, sve moji telefona da na sred ulice odemo pa da ubacujemo marke ovaj, u telefon. Ovo je sad sasvim drugačije. Dakle, ljudi se sada apsolutno osjećaju da žive ovaj, ne u jednoj zemlji, nego svugde u svetu. Jasno, da. Pa ajde, ovaj, možemo da nastavimo, zapravo sad sam hteo da, s obzirom da si ti u jednom ovom tvom prolazu kroz čitavo iskustvo rada na filmu, provukao ovaj dosta zanimljiv moment rada na analizi njihovih profesionalnih profila i kako se oni zapravo onda mogu integrisati u austrijsko društvo. I pošto ovaj, možda je tu poveznica sa Simom i sa njegovim, znači ono pozicijama rad u polju, znači nekog novog neoliberalnog, znači novog okruženja, i s obzirom da si ti radio ekstremno nisko budžetni film, kombinacija zapravo i integracija njih u proces jednog filmskog ostvarenja, možda to može bude zapravo neka poveznica ili mogući pogled na njihov iskorak u neku novu budućnost ili novu integraciju, a možda i ne mora. Mislim, kao što smo rekli, znači postoji uvek određena vrlo jasna, da kažem, argumentovana pozicija identitetske blokade, da li se nešto želi ili ne želi, znači iskoračiti. Tako da bih ja zapravo više u stvari ja polemišem sa sobom slušajući ovo tvoju priču sa procesom castinga i kad si se susreo sa tom jednom širokim ovaj različitim profilom ovaj ljudi koji su bili učesnici u filmu.
Ali evo, Sima nek se priključi, potpuno je naravno slobodan da ode u drugom smeru, neko što sam ja natuknuo poziciju rada i produkcije. Prvo da se zahvalim svima i hvala za ovome, hvala na pozivu i baš mi je zadovoljstvo da mogu da učestvujem u ovom razgovoru. Ne, pa ja bih se nadovezao na to što si ti rekao, jer nekako mi se sviđa taj sad, mislim, prosto kao vaša karijera je toliko komplikovana i kompleksna, toliko dugačka i ima nekoliko načina da se o njoj razmišlja. Meni je sad strašno zanimljivo, to mislim da vučem od Budena tu ideju kada on u onom tekstu o vama kaže da ste vi filmsko-kulturni radnik koji je vrlo lako i vrlo brzo provalio u kojoj meri zapravo sam film ne može da doprinese toliko ozbiljno nekim društvenim promjenama i ispravljanju nekih društvenih mizerija koje postoje. Odnosno da se okarakteriše baš za mene kao neko koji je lako provalio blef emancipatornog potencijala filmske kulture. Odnosno film samog filma i to pre svega u domenu reprezentacije. Tako. I s te strane meni ovdje bi bilo zanimljivo da razmišljamo o vašim radovima u kontekstu same zajednice koje nastoji kroz filmsku praksu. Jer ako u nekoj meri mi danas, čini mi se da danas postoji baš dosta ljudi koji više nego u filmsku emancipatorni potencijal filmske reprezentacije veruje u emancipatorni potencijal same filmske prakse i nekih filmskih kako kažem, kultura, struktura ili infrastruktura koje nastaju kroz filmsku kulturu. Čini mi se da s te strane vaš rad izuzetno zanimljiv u meri koji kroz svoju konzistentnost je omogućio, stvorio prilike, odnosno stvorio prostore kroz koje su onda određeni oblici zajedništva mogli da nastanu, koji su sami po sebi bili emancipatori. Tako. I to je sad ovo čemu i govorite u kontekstu samih migranata, u kontekstu njihovog dolaska i njihovog suočavanja sa tom novom sredinom. I čini mi se da to baš ima smisla u kojoj meri je sam film, znači samo nastavljanje filma, stvorilo je jedan mnogo zanimljiv prostor za njih koji im je onda omogućilo lakši ulazak u tu sad novu stvarnost u kojoj su oni. I s te strane, mene to pitanje zajedništva koji nastaje kroz vaš film podosta zanima. I to je s jedne strane u kontekstu samih subjekata sa kojima vi radite, ali isto tako u kontekstu samih filmaša sa kojima radite. U kontekstu toga da, mislim, vi ste jedan od retkih osoba koji su uspeli da ostvare konzistentnost filmske prakse i koji su vrlo ozbiljno prisutni i dan danas, pogotovo na našim prostorima. A sad ako uzmemo u obzir tu situaciju da danas je sve teže i teže zapravo praviti filmove i prosto uslovi za proizvodnju filma su sve manje i manje dostupni i tu pre svega mislim neke infrastrukturne uslove, ne u kontekstu toga da se kao kroz digitalnu tehnologiju danas je lako snimati filmove, to kao da naravno, ali mislim, ozbiljno se baviti filmove, danas mi se daleko teže, no nekada, mislim profesionalno, bar je to moja perspektiva, pa sam u tom smislu mislim da bi mogli da govorite malo na koji način za vas isto tako značajno to pitanje zajedništva koje nastaje kroz vašu praksu, kako sa filmašima, možda nekim mlađima kojima vi stvarate priliku da uđu u tu profesiju, tako i sa samim subjektima sa kojima radite. Tu imate nekoliko pitanja koje ste postavili. Prvo da kažem jednu, na prvi pogled, anegdotalnu stvar, ali stvar koja nam je nevjerojatno u stvari omogućila da ovaj film nastane, a ona je faktički, čini mi se, inicirana od nekog od njih, ali sigurno ne od mene. Dakle, kada sam ja rekao producentu, rekao, vidi, mi sad ovdje imamo jedno 30-35 ljudi fantastični s kojima ćemo raditi. Razumije se, neki će biti angažovani veći broj dana, neki manji broj dana, ali računa je sad jedno mjesec dana rada, snimanja. On mi kaže, pa da, on kaže, ti znaš, mi imamo samo 10% sredstava. I mislim da je jedan od migranata rekao, pa kaže, pitamo ovog gospodina reditelja, je li on nekad i predavao film? Sad ja kažem, pa da, mene zovu na neke fakultete, ja čak sam u Novom Sadu i bio na akademiji, bio sam po celom svetu. Pa kaže, jer možemo mi, pošto smo obavezni po tom austrijskom zakonu, da usavršavamo naše zanate, da ovo snimanje filma prijavimo kao radionicu glume. Tako da, a producent kaže da to ti je dobra ideja, jer zapravo su oni obavezni da svaki dan, čini mi se, provedu 4-5 sati na nekom kursu
i zato dobijaju onda i nadoknadu. Tako da on kaže sekretarici reži, sedi ti na kompjuteru, svaki dan piši ko tu radi i odmah to javljaj tom Arbeitsamtu, tom zavodu za zapošljavanje, da su oni tu na kursu glume i oni će dobijati, pošto ja nemam para sada da im platim, oni će dobijati kao kursisti taj svoj novac, a kada posle ako film dobro prođe. E sad, vidite, ja ipak, vi kažete, nova tehnologija nije demokratizovala stvari, ja mislim, jeste, enormno demokratizovala, s tim što jednostavno sad ono što se smatra filmom ili više kao pokretnim slikama ili moving image, to je sad jedan daleko veći spektar stvari. I u svakom slučaju, tih pokretnih slika danas u svetu ima sigurno 10 ili 100 hiljada puta više u proizvodnji svakodnevnoj i svake godine nego nekad. Nekad je film bio vrlo ekskluzivan, je nevjerojatno komplikovana tehnologija, posebno zbog negativa i zbog tih velikih laboratorija koje su bile ogromne. Pazite, da je igrani film, vi ste morali da propuste kroz kameru minimum 20 km trake, a za malo ozbiljniji film 50 km trake. A za filmova Veljka Bulajića ili Kusturice 150 hiljada metara trake. Znači, sama ta investicija ili ti kamioni koji to donose, a imate sa ovu superiornu digitalnu tehnologiju koja nevjerojatno omogućava pojednostavljenje procesa. E sad, druga stvar je da je konkurencija mnogo veća ili broj proizvoda mnogo veći. Ono vreme kada sam ja počinjao to, na svakom festivalu ste vi videli jedan film Buñuela, jedan film francuskog Novog talasa, ne jedan, dva filma francuskog Novog talasa, onda, ne znam, Bergman iz Skandinavije i onda još po neki ko se provuče. A sada vam ceo svet praktično učestvuje i kvalitetom i inovantnošću rada festivala. Znači, to je druga situacija i ja ne bi nju okarakterisao kao neki minus, obrnuto. Jednostavno to je što se dešava. E sad, ovo glavno pitanje, znate kako, vi tu ne možete sad da znate kako ćete emociju proizvesti i neku komunikaciju s ljudima. Na samom početku, razume se, svi su ljudi malo na distanci, sad ne znaju. Sama ta stvar, kad vi njima kažete igraće kod mene u filmu, to je za njih nekako i prevelik zalogaj, a i rizičan zalogaj. E sad, šta ja tu uspem možda da uradim? Ja kažem, slušaj, ja sam slušao na svom nemačkom slabom, relativno slabom jeziku i zapisao sam šta ovi govore, sad ćemo ti mi to reći, ali ti imaš slobodu da dodaš nešto još iz svog iskustva u toj temi. Tako da, šta znam, kad ja kažem onom Hajder Aliju, mi smo sada u podzemnoj železnici, na šta te to podsjeća? On kaže, to me podsjeća da jedan put sam svog oca posetio u rudnicima. To deluje kao rudnik i kaže, samo su bili vagoni mnogo manji, pa su ljudi gurali vagone. E sad ja njemu kažem, ovo što sam ja tebi rekao, na što da se pozoveš, a sad mu rekao, pozovi se na rudno blago Afganistana, jer su oni jako ponosni, oni su negde čuli i pročitali da u Afganistanu ima fantastičnog tog nekih metala i dijamanata i ono. E sad, rekao, u tu priču što sam ti ja predložio, ti sad ispričaj ono što se sećaš da si od dede i oca čuo. I sad on tu doda i razume se da se on posto hvali kada ste čuli, a sad i da se osjeća da je kod kuće, da se ne osjeća kao gost. I kad izađu pred publiku, ja ih, mislim, kad sam ja tamo, ja ih pustim da sednemo svi zajedno, pa kažem, slušajte, o mnogim mojim stvarima iz njihovih iskustva i kulture, to morate pitati ih, jer, mislim, ja sam to čuo sad kao što ste vi čuli sa plata, ali smo mi to inkorporirali u priču. Međutim, nemojte imati iluzija. U svetu postoje sve više i više autora i reditelja koji koriste ove hibridne metode dramaturgije u smislu da kombinuju faktičko i
izmišljeno i znate šta, to je u filmu tako od početka. Mislim, mi se možda zapravo, ne samo da idemo napred, mi se možda vraćamo na američki sovjetski film ovaj, iz 1915. godine, razumete? Mislim, kad vi pogledate, ja sam u životu imao slučajno sreću, baš u tom Oberhausenu, da sretnem starog Medvetkina, ne znam da znate praksu tog Medvetkina. To je onaj koji je izmislio kino Vozi, koji se on radi. Tako, i on kad je nama prišao, ovaj, on je ovako nešto pričao, mi smo išli sa tim filmovima, jer film je taj jedini koji može da komunicira sa nepismenim ljudima. Ljudi vide na slikama, mislim, i kakav je život u gradu i kakva je nova tehnologija. Ovaj, i tako kaže, su ljudi bili pismeni. A onda mi snimamo njih, pa se oni malo ohrabre, što kažu, u tom našem siromaštvu i bedi. Evo, ovaj, imali smo i priliku da pokažemo kako smo čvrsti, borimo se da preživimo. Tako da ja, ovaj, ja na film gledam i na te tehnološke promene vrlo optimistički, a ne negativno. Pa ja nisam mislio da je prevashodno bila negativna ocena Simina, nego je zapravo govorio o toj dihotomiji zapravo infrastrukture i jedne ogromne ono kao nove kontekstualne izmene, zapravo nikad dostupnija tehnologija, zapravo mnogo komplikovanije, upravo tu si u pravu, ja mislim da je zapravo vezano za taj ogroman broj ljudi koji su zapravo sada prisutni. Znači, potpuno se izmenio kontekst, jer se kroz proces proizvodnje... Ja sam rekao da ja sad gledam optimistički, znam da masa ljudi moje godina, ovako staraca, oni kao u naše vreme je to bilo, ma kakvi, ono je bila Golgota, da krenete na dokumentarni film, to je nabaviti ekipu od 15-20 ljudi, nabaviti ima nemoguću kameru, mislim Golgota, sad, tako da, ja se čudim kad ti starija generacija to kaže, sad ima tu jedan drugi element, sad to ću još od toga, znate, samo pravljenje filmova, znate, to nije kao pisanje, vi u pisanju možete da kontrolišete kompletno, ne samo tekst, nego i ritam, i svaku zapetu, i svake dve tačke, tako da je, to je vaš, kako da kažem, telo teksta koje je, a mi u filmu, mi moramo da imamo ili kooperaciju sa ovima koji zapravo govore, što bi se reklo, naše ideje ili naše osjećanja, ili moramo da primenjujemo autoritet prema njima. Tako da mnoga filmska dela su nastala u stvari u vrlo zategnutim kolektivima sa hijerarhijskim strukturama, sa urlanjima. Ja sam bio asistent u ovom filmu, možda gore situacije nego ratovi 90-ih. Ja sam vidio da kad te velike ekipe otpuštaju ljude, deru se, angažuju nove, vladaju, mislim, to je čista diktatura. I pošto sam to rano video, onda sam gledao kako sam da to izbjegnem, ali nisam kao ja jedini, danas imam mnogo jačih autora od mene u tom smislu. Naravno, ali ja mislim da je ovaj tvoj primer zapravo kroz radioničarski rad i zapravo dodatnu profesionalizaciju je fenomenalan prilog u ovoj celoj našoj priči. Zapravo, jako se dobro zapravo nadovezuje upravo na kontekst ideje i identitetskog onog karaktera migranata u novoj sredini. Mislim da se zapravo pojačao budžet kroz njihov rad na edukaciji. Redistribuirao ga. Tačno. Ne znam da li si Simo hteo još nešto dodatno da interveniš? A ne, meni ako mogu, ali neću da zauzimam previše vremena, ali čisto ovo što je sad pomenuo. Mislim, s te strane, stvar je drastično izmenjena, pogotovo ako se čak sad držimo samo primjera naše sredine, koje mislim da nam je najlakše da razumemo, ne znam samo zbog toga što imate enormno iskustvo u njemu, ali to što vi kažete, radili ste u Avala filmu, mislim, postoje studio, či postoje jedna ozbiljna infrastrukturna jedinica koja je bila investirana u proizvodnju filma. Mislim, svi znamo šta se dešava danas u posljednjih 20. godina, kako kod nas, tako i svude, mislim, prosto apsolutna deregulizacija oblika državne potpore kulture je nešto što definiše manje više celu pre svega filmsku pa i kulturnu proizvodnju šire. I s te strane postaje sve teže i teže i komplikovanije ljudima uopšte da deluju u tom polju, s tim što onda imaju tehnologiju koju tako mogu sami da kupe i ostane im, onda im mogu lako da snimaju film. S tom što prikazati film na nekom od tih velikih evropskih festivala, mislim, opet nije mala stvar. I s te strane sam mislio u kojoj meri vaša proizvodnja, s iste strane, posljednjih 10 godina je podrazumevala pomoć i uključivanje mladih ljudi
mladih filmaša i na koji način ste onda vi zapravo to ono što, mislim, mada iz priče koliko znam toga, to, mislim, čini mi se da koliko ja prenosim iskustva i to. Pa do, da. Stojite kao jedan ozbiljan stožer. Najintenzivniji deo moje aktivnosti nije pravljenje filmova, nego držanje radionica. Tako da, ja sam mene pozivao da držim radionice filmske na kojima se prave filmovi. Tako da, na tim radionicama su nastale stotine i stotine filmova. Otprilike, ja delimično pomažem ljudima da nekako uđu u proces kad osete, prosto, pre svega, oni racionalno ili emotivno da ih nešto zanima, i reko krenite odmah i radite. Tako da su to stotine filmova. Recimo, ima jedna međunarodna radionica u Krškom, u jednom društvu koje se zove DZMP, to je kao Society for Soft Landing. Ja sam tamo bio mentor preko 300 kratkometražnih filmova, a dolaze ljudi iz celog sveta i to može da se vidi i na internetu. Onda smo imali razumeće radionice i po ovim našim gradovima, od Ljubljane, Zagreba, Beograda, pa i Skoplja. Tako da, to je okej, s tim što, razumeće, ja uvijek pokušavam da nekako na samom početku kažem, ljudi, vidite, film je ipak na kraju jedno delo te ekipe, autore i tako dalje, i ne vredi bilo koje od tih iskustava koje ću vam ja sada preneti da smatrate za neko pravilo ili za nešto što čega se treba držati, nego proceniti, da li vam odgovara. Različiti su i ti temperamenti. Ali baš iskustva sa tih radionica mi govore da i neki filmovi koji se naprave potpuno u tim tako porodično domaćim uslovima, onda se oni probiju. Ako su zanimljivi, u smislu da imaju zanimljivu strukturu, pre svega temu, ako su napravljeni sa autentičnim ljudima ili u nekoj autentičnoj estetici, oni se probiju. Tako da neki od tih ljudi, baš recimo pre dva Berlinala, jedna od devojaka koja je sa nama radila, je dobila srebrnog medveda, mislim, a pre 10 godina je prvi put uzela svoje kamere, elektronsku kameru u ruke. Pa to je put, naravno, mladih autora. Ja mislim da je ovo što je Sima zapravo natuknuo, otvara jedan drugi fenomen zapravo tvog profila, a to je da si uvijek spreman da zapravo hrabro iskoračiš u nešto ne toliko čvrsto strukturirano. Sama činjenica da je tebe zapravo jedna interakcija kroz ove učesnike, znaš, dovela u situaciju da si, na primjer, evo sad doživeo potpuno novo iskustvo, da kroz doškolovavanje kadrova dobiješ dodatno finansiranje filma, mislim da je novi atribut za tvoju novu radionicu kad budeš radio, kako ćeš to deliti kao iskustvo. Ja mislim da je to sjajna stvar. Zapravo tebe uvek stavlja u novu poziciju, uvek zapravo jedna vrsta autentičnog novog procesa koji u tom smislu te ne stavlja u neku vrstu, da kažem, ustrojene reproduktivne strukture. Ali sad bih pozvao Dušana zapravo kao čovjeka koji je možda i sa najviše iskustva u analizama i radu filmskih jezika, ali s obzirom da si ti također pratio Želimirov rad i u nekoj vrsti kombinatorike sa nekim procesima iz prethodnih dekada, ja bih te zamolio da se priključiš razgovoru. Hvala puno Zorane na pozivu i hvala drugim učesnicima i naravno Želimiru na učešću. Jeste, mislim, film je, da kažem, ovaj film daje nako za priliku, za šansu da se nekako baci jedan retrospektivni pogled na Žilnikovo stvaralaštvo i meni je dao priliku da to stvaralaštvo sagledam iz jedne druge perspektive. Pokušat ću da negde na to dođem tek, da kažem, u drugom delu ovog mog, da kažem, tako eto, izlaganja, da se tako izrazim. A razlog tome je to što sam sad malo ja revidirao sobstveni, da kažem, nastup u svetlu ovoga, neke stvari koje su iznesene u prethodnim
da kažemo, izlaganjima i Žilnikovim odgovorima. Meni je nešto što zapravo sam imao zabeleženo kao jednu, kako bih rekao, postranično jedno zapažanje, i mislio sam da na to ne obraćam pažnju, ali nekako se nametnulo kroz, ja mislim, Anin jedan odgovor, Aninu poentu vezanu za izložbu na kojoj je ona radila, i pojam transnacionalno koje sada izlazi jednom zaista velikom svetlu. Pojam uopšte nije novi, mislim, vezuje se za nekakve nove tokove kapitala još 70. godina, sada pridobio jednu drugačiju egzistencijalnu ovako dimenziju. I onda na to je Želimir rekao, opet u vezi sa tim nekim novim digitalnim tehnologijama, rečenicu koja ovako zaista meni ovako odzvanja onako na jedan potresan način, a to je da se ti mladi ljudi, bez obzira što su potpuno sad eto tu nekakvom novom drugom svetu, osjećaju kao da su bilo gde na svetu, da su, oni se osjećaju kao kod kuće. Svedoči o jednoj transnacionalnoj dimenziji, da kažem, ovog filma, i koje me sad navodi da postavim pitanje koje nije nebitno pitanje, da kažem, vezano za nekoga ko se bavi istorijom filma. To je pitanje o nacionalnom identitetu filma. Film je nešto što je izvorno bilo stvoreno kao par excellence transnacionalni medij. Da kažem, u primitivnoj eri film je pravljen, nije bilo bitno da li je upakovan negde na Francuskoj, na obali, Azurnoj obali ili istočnoj obali Sjedinjenih Država. On je pravljen da bi se slao po tim nekakvim komercijalnim kanalima, prodavao i cirkulisu. Ljudi uopšte nisu imali pojma gde je napravljen. Od negde, da li možda od Prvog svetskog rata ili od pojave zvuka učnog filma, film se ovako doživljava kao nacionalni medij. I sad to je dovelo do toga da se mi svi film doživljamo kao francuski, ne znam, britanski, nemački, jugoslovenski i tako dalje film. Mislim, jedna stvar sa Žilnikovim filmom je da te filmove zaista nije lako svrstati, nikad ih nije bilo lako svrstati u te okvire. Eto, to je jedna od stvari koju sam ja mislio da ovako negde izdvojim u svetlu ovih prethodnih, da kažem, izlaganja. A ovaj film definitivno nije moguće definisati ni uzimajući u obzir ni jedan parametar po kom se film, da kažem, tako identifikuje, bilo producentski, da kažem, sa aspekta produkcije, bilo sa aspekta lokaliteta, bilo sa aspekta jezika koji se u njemu govori, bilo sa aspekta potrošnje ili, da kažem, distribucije ili ekshibicije, izložbe. Jel, on zapravo izmiče svakoj mogućoj klasifikaciji. Mislim, ovo je jedan, da kažem tako, definitivno, da kažem, migratorni, ne zvuči dobro, ali možda zaista transnacionalni film u jednom specifičnom značenju. E sad, vezano za tu činjenicu da Žilnik nekako u ovom filmu vraća nas nekako na možda na to poreklo, na poreklo filma, ili zapravo To je za mene jedan novi uvod, zapravo, da bez obzira što Žilnika obično vezujemo za tako nekakve avangardne prakse, za film 60-ih i tako dalje, mislim da Sima na neki način pomenuo takođe jednu važnu stvar, a to je taj jedan participativni element ili pitanje, zapravo, ko je sad ta šira zajednica filma. I takođe Žilnikov odgovor na to mi je isto bio ovako, da kažem, potresan, kad je rekao da su mu najintenzivnija iskustva, zapravo ta iskustva koja prate zapravo produkciju i da kažeš tako, distribuciju filma, to su radionice koje se onda negde pojave, kojima počinje taj novi, drugi ili treći život filma, koji možda zapravo jeste pravi život filma. To je onda kada vidiš šta je ko doživeo i šta je ko, kako je ko proživeo to što si ti, da kažem, zabeležio. Da kažem, opet nešto što vezujemo za primitivnu eru filma. Film se doživljava na jedan specifičan način, ne bez standardnog, da kažem, filmskog procesa koji uključuje i produkciju, da kažem, proizvodnju i distribuciju i, da kažem, ekshibiciju, odnosno prikazivanje i tako dalje, nego film koji zapravo taj, da kažem, ta složenost
filmskog procesa radi izvan da kažem tako komercijalnog ili monetarnog ciklusa, da kažem filmski proces kao filmski proces koji je ostvaren izvan isključivo da kažem monetarnog pristupa. To je takođe jedna bitna i važna da kažem stvar koja odlikuje Žilnikovo stvaralaštvo, koje ovdje također dolazi do izražaja u potpunosti, da kažem. Sada, pošto vidim da vreme izmiče, mi smo već, da kažem, 10 minuta do 2, ali ako mogu samo da jednu stvar koju bih ja ovako izdvojio i koja me dovodi da omogućava možda da napravim jedan krug sa Žilnikom onakvim kakvim ga, da kažem, tako većina nas doživljava, autora koji je ponikao, da kažem, na tradicijama evropskog, da kažem, jugoslovenskog, evropskog i severnoameričkog tog, da kažem, radikalnog filma 60. godina, a to je film koji se bavi, koji zapravo pokušava da izbegne standardne oblike da kažem filmskog kazivanja i koji iznalazi da kažem u Žilnikovom konkretnom slučaju nalazi izlaz iz tih standardnih oblika kazivanja u formama dramatizacije samoga života, odnosno kroz nepoverenje, kroz odbacivanje ideje filmske reprezentacije, dramaturgije, glume i svega ostalog. On poseže za dramatizacijom života kao okvirom koji onda omogućava nečemu što bi njemu, da kažem, drag i da kažem, i bitan korpus ideja iz rane Marksove nemačke ideologije i tako dalje, zvao životnim procesima, zaobilaženjem, da kažem, dramaturgije i glume i dramatizacije, ali omogućavajući samom životu da na neki način progovori kroz te naknadne, da kažem, intervencije i dramatizacije samih životnih procesa, on zapravo omogućava, zapravo sprečava, da kažem, otuđenje, sprečava, da kažem, ono što bismo danas rekli, da kažem, patvorenost ili da kažem, fake dramaturgiju igranog filma, omogućava samim životnim procesima da nekako progovore. I opet da se nadovežem na nešto što je neko već, da kažem, tako pomenuo, kritički potencijal i zapravo emancipatorni potencijal, ja bih rekao kritički potencijal ili politički potencijal Žilnikovog filma je, da kažem, dolazi pre svega iz toga, dolazi, da kažem, pre svega iz tog manevra, tog, da kažem, trika, da zapravo film postaje, da kažem, tako vlasništvo živog čoveka. Da film je jednostavno forum da kroz minimalnu, da kažem, dramaturšku intervenciju on postaje, da kažem, oruđe, glasilo samoga života. I to je ključna stvar i to je ključni moment zbog kojeg je Žilnikov film, čak i ukoliko nema pomena, recimo, nema govora direktnog, neposrednog, sloganskog, da kažem tako, govora o politici, nema zvanično govoreći političkog diskursa, zbog takvog nečega je svaki Žilnikov film, uključujući i ovaj film ovde, politički film. I tu je taj njegov, da kažem, veliki kapitalni, ono, da kažem, kritički ili emancipatorski, kao što neko reče, ovaj potencijal. Pa, mislim, možda da, mislim, imam tu još par nekih stvari i možda bih to, eto, mogao još na neki način da se razvije, ali bolje da možda sad prepustimo Želimiru, da kažem, da možda nešto na tu temu kaže, ali ja tu svakako vidim jedan neverovatan krug, da kažem, na nivou strategije, na nivou ideologije, pod navodnicima ideologije, mislim stvaralačke ideologije, sa nečim gde ja vidim poreklo Žilnikovog postupka. I postupka opet ne svaćeno usko, onako, nego u onom makluonovskom smislu, da je sami medijum, da je sami postupak u stvari sama poruka, da je ovaj postupak kao nešto što je bitno, jer omogućava zapravo da dođe do izražaja ono što je zaista bitno. Jel?
Eto, ja tu vidim taj jedan veliki luk i jedan fascinantan luk zapravo između ne znam, 69. godine i mislim ranih radova i mislim 2018. godine i ovog filma. Ja tu prepoznajem sličnu stvar, jednu istu inspiraciju. Pa dobro, ako ja nešto kažem, evo, ja ću reći opet iskreno jednu stvar, da nije to sve bilo neka moja odluka, nego se tako desilo. Desilo se na samom početku da sam ja praktično napravio prvi svoj igrani film na inicijativu produkcije. Ali film koji je rekla, ajde, mi pravimo debitanski film, ovo smisli nešto, daj, na kraju nemam nikakvu, ja, daj nešto, pravio si od studentskih demonstracijama dokumentarac. Bio je neki mlađi čovjek direktora, ali, mislim, recimo 37-8 godina, neki Gile Đurić. Tako da, što je interesantno, znači, u julu, augustu 68. godine, on to kaže, kad smo mi mislili da politička struktura faktički je stavila lokot na demonstracije studentske protiv crvene buržoazije kao na zapravo jedan zabranjen domen. A taj Gile Đurić, koji je če bio funkcioner prethodno, to on kaže, pa da, to ti je dobro. Ali što se desilo? Ali onda sam ja video, odnosno naišao sam i na te, da kažemo, prosto prepreke. Tako. Znači, film je krenuo, dobro je prošao, ali najveća nesreća koja mi se desila u životu, to je Berlinska nagrada. Kad je film dobio Berlinsku nagradu, svi su me mrzeli, baš bukvalno. Mislim, kad bi vi pročitali, a ima tih tekstova u našim velikim novinama, politika, borba i tako da, to je prosto da se čovjek krsti. Znači, oni su iz Berlina, oni pišu, evo, naš film je dobio, nažalost, ne znamo da li na zahtev CIA ili na zahtev nemačke obaveštajne službe, a možda i ruske obaveštajne službe dobio je glavnu nagradu. To je nevjerojatno. Tako da ja dolazim sa Berlinskog festivala sa mojom malom ekipom, tu su neki fotoreporteri i mi tamo počnemo da se namješamo, dolazi neko iz aerodroma i sklanja fotoreportere. Kaže, nema, ovo me nema šta skrati. I pazite, i posle toga, da vi vidite koja vrsta, kako da kažem, jednog odbijanja, kao pre svega zato što je film drugčiji, što je nastao u drugčijim okolostima, ali pre svega što je izašao iz tog faktički uspostavljenog nekog rama naše nacionalne proizvodnje. Jer taj ram naše nacionalne proizvodnje u tom momentu je bio ili ovi umjetnički filmovi iz Spiritfirisani, razume se, Novim valom i tako dalje, valom, ili, razume se, ovi filmovi takozvanog pozitivnog društvenog angažmana. Ali ja sam praktično filme poučen, pazite, taj film o kome se danas govori kao on postoji, on je poučen iz distribucije, ne jedini, nego i veliki Žikini filmovi, i Makovi filmovi, i Saša Petrović, 15 godina nije bio u distribuciji. Znači, 15 godina. Ja kad sam bio u Nemačkoj i kad mi kažu, imaš ti onaj zanimljiv veliki film išao ovde i u bioskopima i na televiziji, ajde jednu kopiju, kažem, ja nemam dostupa do kopije. Onda odu oni kod distributera Nemačkog pa izvadi. E sad, znači, ja sam video da kad je reč o sudbini filmađe i filma, da je to zapravo, kako kažem, jedan vrlo strmoglav put i da tu čovjek mora biti spreman na razne situacije. To je jedno. Drugo, video sam da u stvari i nemam, da prosto nemam i neke želje da radim te komplikovane stvari koje su faktički već unapred toliko isplanirane. Da to raditi, to samo znači na neki način ponovno pročitavati već jedan tekst koji poznaje. Tako da jedan od važnijih, da kažemo, magnetskih svojstava filma je baš za mene taj rizik i istraživanje i onda zapravo proces učenja. Kad bi me pitali, pa dobro, kako ti radiš sa tim glumcima koji u stvari nikad nisu glumci bili, nemaju pojma, a pa ja ih slušam. Ja ih slušam, razumete? I dok ih slušam, ja gledam kako se oni izražavaju i da li uspevaju kada se uzbude da onda dodaju
i jednu vrstu, kako da vam kažem, zračenja, jer to kod glumaca vi uvijek imate. Znate, da on nije onaj koji je kad se da pije kafu, nego on zrači tu komunikaciju. I prosto mi je to zanimljivo i to bi onda meni i celoj ekipi svaki radni dan na kraju je, mislim, neka zanimljiva tema za razgovor, ne oko ovih tehničkih detalja i, ne znam, nekih problema kao, ne znam, hladno je bilo kiša, nego kako je glumio Hajder, kako je glumio Bager, kako je uspeo da metne unutra nešto još novo. Tako je, mislim, prosto, dobro, to je jedan prosto pristup pravljenju tog proizvoda. Jer film je jedan složen proizvod. Igrani film je komplikovana stvar. To je napraviti čak i mali igrani film, to je kao napraviti malo kuću, a napraviti srednji film, to je kao da gradiš film. Znači, tu ti treba ljudi, tu treba materijal, treba sve i to treba iskoordinirati. E sad ovde je važno da ta koordinacija bude takva da ne uništi te damare života koji su vas inspirisali. Jer vas uvek inspiriše taj neki damar u razgovoru sa čovekom. Neka grimasa, neka dobro upotrebljena reč, neko iznenađenje, neki smeh. To je to što vas na neki način zadrži kod tog čoveka. I sad, kako sad to ne uništiti kad kažeš, dobro, evo, ja sam te izabrao, ajde sad. Ali, nemojte imati iluzije, mislim, ima takvi filmove, evo, prošle godine smo bili iznenađeni, postačno pre godinu dana, kad smo videli ovaj film Parazit u Beogradu. Sad, mislim, ja sam se ne šokirao, nego bio srećan. Evo, to je to. Hvala. Super, hvala. Pa da, ali tačno ovo kako si započeo zapravo sad, ovaj tvoj komentar zapravo se naslonio upravo na ovu analizu što je Dušan ukazao na to da je postojala ta, da kažem, nacionalna identifikacija filma, kao, znaš, i baš to tvoje iskustvo zapravo sa Zlatnim medvedom je zapravo dobra priča, zapravo ta dikotomija u kojoj si se zatekao. Pa dobro, ljudi, imamo još malo vremena, možemo da, ako imate nakon ovog jednog kruga, svi ste pozvani zapravo da date još neku refleksiju i eventualno dodatno pitanje za Želimira. Smem ja jedno pitanje? Naravno, sve se smije. Izvinjam se što ovako uporno uzurpiram prostor koji je ograničen, ali negde sam naišao, čini mi se, u katalogu izložbe koji me, eto, snašao nekom igrom slučaja, u stvari, pre jedno mesec dana, vašu rečenicu, Želimire, da ste rekli kako ćete prvi cut filma, da ćete prvu verziju filma pokazati učesnicima filma. Ne znam jeste li imali, je li tako zaista bilo, da li ste pre nego što je opet vezano za tu ideju da je film zajednica onih koji ga prave i onih koji ga gledaju i tako dalje. Jeste li pokazali film prvo učesnicima filma? I ako jeste, da li im se dopao? Da. Sad da vam kažem prvo da je to bilo neko moje iskustvo iz mladosti. Vi nećete verovati, pošto svi ste dovoljno mladi, da ne možete, niste učestvovali u tom vremenu, ali ono kad smo radili 60. godina filmove, da se sve uključuju u tu kinematografiju, nećete verovati da je bilo normalno. Pazite, to je snimano na negativima i onda svako sledeće jutro ili kroz dva dana je dolazio materijal od sat jedan i tako da. To se uvijek gledalo u kinosali i laboratoriji. Vi nećete verovati da smo mi odlazili jedno kod drugih kolega. Znači, kad su dolazili materijali ranih radova, tu je bio i Žika Pavlović, i Purisa Šađorđevića, i svi ovi mladi gledaju, i to je bilo nekako, ne znam šta, ta grupa je možda jedino po toj nekoj solidarnosti koja je neeksplicitna postala kao taj novi jugoslovenski film, koji još nije bio proglašen srpskim. Znači, ja se sećam toga i sećam se kako je nama iz ekipe bilo jako zanimljivo da onako iz prikrajka gledamo kad neko od njih malo uzdahne i uzbudi se i da kaže, a to je toga dokačilo. E sad, razume se, kad je došla nova tehnologija,
onda, znate kako, snimatelj na čijoj je kameri materijal, on vam sad pošalje prosto po streamingu šta je danas snimljeno. E sad, pošto smo ovde imali ove strance koje govore na tim jezicima koje mi u stvari ne znamo, ja kažem, šaljimo i svima njima da primete da li su nešto pogrešili. Jer ja prosto ne znam da li on izgovorio baš taj neki element koji mi je vrlo važan kad on kaže, slušaj, ali ne znam, došli su Kinezi u Afganistan pa su uzeli sve to na 25 godina. Da li to i govorio? I oni tako da su, a svi imaju te telefone, tako da su, oni su to dobijali i mi smo razgovarali i oni su, pošto ne znaju da je to u stvari u filmskom biznisu čak na neki način neki tabu, kao gleda materijal samo reditelji, asistenti, snimate, niko drugi, oni su misli, to je normalno. Tako da su gledali i mi smo diskutovali, ja kažem, pa dobro, je to ono što smo se dobro, si pogrešio. Par puta se desilo, da kažu da ono što si ti tražio da kažemo, ne znam, da pomenemo, ne znam, pazi, mi smo to snimali u vreme, onu sekvencu kad se pominje Trump, snimali smo u vreme kad on još nije bio predsednik, baš je bio odbođen da bude predsednik. I sad meni jedan kaže, ono juče što sam rekao, ja nisam mogao da se setim američkog predsednika, nisam rekao njegovo ime i one zemlje odakle mu je žena. Ako dobro si rekao, moramo sesti, to je jedan mali kad. Moramo sesti. I kaže, pa njemu je to potpuno, mislim, neka nebuloza sad da pominjem već o predsjednika i još neku Slovenku koja je žena. Kaže, nisam rekao, eto, nisam se sve. Tako da mislim to, e sad, razumije se, mislim, smešno je to kad kaže, jel da, ali moje iskustvo sad već gotovo čvrsto potvrđuje za ove naše, za naše očekivanja, to sigurno nije za veliki komercijalni film, ali za naše očekivanja, da kad ljudi vide grubu verziju toga gde su učestvovali i kad otvorimo jedan razgovor, da li je to što smo mi mislili da napravimo, jesmo to sad napravili, i kad vidimo da ljudi kažu da, rekli smo, to ono smo pomenuli, ja sam pomenuo, ne znam, ja moje putovanje, ja sam pomenuo kako sam spavao, kako sam se sakrivao automobilskim gumama, to hoću da se zna, i tako da je. Onda nekako imam utisak da mi tehničari koji to vodimo, snimate i redite tonac, da mi možemo da kažemo stvar će funkcionisati, stvar je nameštena i funkcionisat će, i tako se desi. Interesantno da mnoga mnogi nastavi od tih filmova koje smo mi napravili posljednjih 15-20 godina, koji nisu zapravo rađeni ni u kakvim saradnjama sa distribucijama, oni su izgledali kao da će biti totalno zaboravljeni. Totalno zaboravljeni, ali interesantno, to oni su faktički sami, oni su se sami nekako probili sobom. Znači, nismo mi imali ni neke veze, ni kontakt, a naravno nismo imali neke novce da investiramo. Znači, mi jedino što smo mogli to da, na primjer, neke male projekcije, da se to zna. I eto, mislim, to je takođe jedna od stvari, što ja kažem mladim ljudima, vidite, jevrejska poslovica glasi, nisi dobio na lozu zato što ga nisi kupio, idi kupi loz. Tako da, ti nisi postao filmski poznat, jer nisi napravio film, kreni da praviš film, pa ćeš tek ono vidjeti. Hvala. Da li ima još neko od vas možda da se priključi? Evo imam ja neko pitanje koje me muči od kad sam gledala film, pa me zanima odgovor. A to je nekako ona himna koja se provlači, koja je sad, možda ja to ograđujem se, zaista gledam čisto iz tog nekog ugla jugoslovenskog nasljeđa kojim se bavim i te perspektive, ali zanima me da li je ona neka referenca na jugoslovensku himnu, jer vi to zaista samo ja učitavam i vidim nešto da je to panarapska, ova naša je panslovenska, opet himna koja je mnogo puta menjala od te palestinske himne, originalno, pa je onda proglašena za 2004. tako iračku himnu, i to od strane privremene ove vlade, postavljene od SAD-a, i čak postoje na YouTube-u snimci gde američki vojni orkestar izvodi himnu Moja domovina, a ovde u filmu na kraju izvodi je hor 29. novembra. Sad, da li su te reference i vama bile u glavi ili sam ja to nešto učitala samo? Vidite, evo, to pitanje je jako dobro.
pokazuje otprilike kao kojim se mi stazama krećemo. Dakle, ja sam hteo da napravimo jednu sekvencu sa ovim ženama i onda sam njih pitao, pa dobro, kako, kad vi odete od kuće, gde? Pa kaže, ima tu jedan deo Beča gde privatnici mogu da prave bašte i to je kao neki javni prostor, kao neki park, a u stvari može svako da sadi svoje stvari. Kaže, pa da šta? Kaže, mi tamo odlazimo, pomažemo i družimo svi to. I sad mi pitamo, možemo da dođemo da snimamo. I kad smo tamo došli, nama im ponude, kaže, evo, sedite ovde da popijete kafu kod tog nekog ko je dobar. I dakle, meni padne na pamet, ajde da snimimo i tu jednu sekvencu. E sad, pošto je praktično među njima bilo iz Sirije i iz Iraka, ja sam vidim da oni iz Sirije i iz Iraka imaju u stvari neke debate, baš te identitetske prirode, razumete, jer pazite, to su, oba te zemlje su tih starih kultura, kao što znate, mislim, ono, 3000 godina, 5000 godina i tako dalje, ali su sada obe su zemlje muslimanske, jel da? I sad ja čujem da se nešto o tome razgovara. Oni su mnogo razgovarali, recimo, baš o tim nekim pitanjima, nekim njihovim, recimo, pitanjima religijskih normi i mnogo su razgovarali i o Kuranu, u smislu da li funkcioniše ili ne funkcioniše ovde. Vrlo interesantno. Ja sam razne stvari čuo koje se nikad ne čuje, recimo da je Kuran napisan od jednog poznatog zapravo iranskog pesnika. Kao da je on, da mu je Muhammed platio pa da napiše za neku zavu. Ja to nemam pojma da li sam. To sve kad čujem, mene ne sam. I, dakle, tog jednog vrlo pametnog, koga smo zvali Johnny, on se predstavlja, pošto je najškolovaniji, predstavlja se, to mnogo zna, i ja kažem, pa dobro, osak što razgovarate, jer može nekako da se prenese, da svi mi razumemo, na neku muziku. Ja sam mislio, sad će oni odvaliti neke muzike, kako da kažem, iz onih orkestara koji sviraju po kafanama i na zurle i to. I on počne ovu diskusiju o himni. On počne diskusiju o himni, nešto, jel da, pošto je, on je iz Sirije, jel da, ovi su iz Iraka, i on kaže, ova sad sirijska opozicija Asadu se vratila na tu našu staru himnu, i on ju zna i tako nešto, a ovi iz Iraka skoče, kaže, pa nije to vaša himna, to je naša himna. Rekao, daj da snimu. I, znači, mi smo to. E sad, razume se, prethodnih dana ili nedelja smo mi otišli da snimimo jedan koncert tog hora, 29. novembar, jer ja te ljude poznajem, ja dolazim, od čega sam filmovima u Austriju, imao sam neke prijatelje, dolazim već poslije 10 godina s vremena na vreme, i znao sam za taj hor, fantastičan hor koji je bio pretežno od Jugoslovena, ili možda skroz od Jugoslovena, a sad je on napravo pretežno od, ne znam, ovih drugih. Jugoslovena ima možda 5-6, ex-Jugoslovena ima 5-6-7 od 80. I, eto, pozovemo tu fantastičnu dirigentinju koja je iz Zagreba, koja je prosto došla sad da završi neki studij iz Beča, ona ga vodi. Pa eto, to se tako napravi. Jasno je to kad su oni govorili, da smo mi imali, odnosno ja, pošto tu nije samo bilo baš, bila je jedna prevodilica isto iz Srbije, koja mi je pomagala, koja je inače živeći pri 40 godina u Beču, tako da je ona je pomenula to, eto, i mi smo imali Hej Sloveni, to nije bila samo srpska himna, nego i tako dalje. Ali, mislim, vidite, to je znači jedan metod koji ima jako dosta od metodologije kolaža. Ali, zato morate biti otvoreni u tom smislu da sad kad ste u toj situaciji, da se ta situacija ne propusti, jer to je to, sad ste tu i daj da to sad zabeležimo. Upravo to, spremnost da se zapravo u pravom trenutku to sve ovekoveči. Tu jeste ono draž
Dobro, kako reagovati u momentu? Dobro, ti si iskazao zapravo taj moment zapravo vrlo opreznog slušanja. Znači, kad su ti uključeni receptori i kada zapravo slušanjem i osluškivanjem zapravo procenjuješ da je to moment koji treba zabeležiti i ovekovečiti. Negde bismo mogli ovo, da zapravo ovakav razgovor možemo da nastavimo u nedogled. I mislim da si zapravo s obzirom na upravo kontinuitet u produkciji, a posebno i analize samo ovog filma bi mogla zapravo da bude vrlo velika inspiracija zapravo za dalji razgovor. Ali ja mislim da zapravo možemo ovo da posmatramo kao možda jedno zagrevanje. Kao što smo rekli da izložba je produžena do 18. aprila, tako da možda će biti prilike da se ponovo okupimo. Ja bih želeo zapravo da vam se svima zahvalim što smo odvojili vreme i da se malo podržimo i porazgovaramo sa Želimirom. Još jednom svima vama i ono formalno, da kažem, i Ani, i Simoni, i Simi, i Dušanu. Želimiru posebno i Adrianu i Austrijskom kulturnom forumu koji je omogućio i da kažemo taj bonus što kaže Želimir, nagrada za novu godinu, zapravo poklon od 7 dana mogućnosti gledanja Želimirovog filma Najlepša zemlja na svetu. Ostajem u kontaktu. Pozdravljam sve i naše koleginice VHV sa izložbom koja traje, znači Građani u Sjeni, do 18. aprila. Čujemo se. Hvala vam, hvala vam, doviđenja. Hvala, doviđenja. Ćao.